tome se uveliko govori. Glavna profesija 21. veka je programiranje. Potreba IT sektora za školovanim programerima je velika, pa se postavlja pitanje na koji način naše škole mogu da odgovore na nju. Elektrotehnička škola Rade Končar odlučila je da za obrazovanje svojih učenika obezbedi vrhunske nastavnike i uslove za rad. Da li možete da mi kažete na koji smer vi idete? Pa, ja i Stefan idemo na smer elektrotehničar informacijnih tehnologija, a naš drug Kristijan ide na smer elektrotehničar računara. Smer IT-a pokriva malo više programiranja, a malo manje hardvera. Dok Kristijanov smer pokriva malo više hardvera, a malo manje programiranja. A šta vam je najzanimljivije na tim smerovima? Pa, najzanimljivije je upravo programiranje, iz kojeg imamo dosta stvari, dosta toga se uči, kao na primjer programski jezik C i C++, C-Sharp i web tehnologije i ostale stvari koje učimo, koje su veoma zanimljive. A recite mi, da li imate mogućnost da to što naučite u školi vi iskoristite u nekim vannastavnim aktivnostima, na nekim projektima možda? Mi želimo uvek da su svoje slobodno vreme prijavljujemo na što više takmičenja. I jedno od tih takmičenja su u stvari Case Challenge i još jedno takmičenje koje organizuje Metropolitan Univerzitet. Šta tačno znači case challenge, pošto nisam upoznata sa time? Pa to je u stvari case study ili studija slučaja gde jedna kompanija zadaje neki svoj problem i daje studentima ili srednjoškolcima da ga rešavaju. E sada, to sve zavisi od kompanije do kompanije. A case challenge je obuhvatio više kompanija za više studija slučaja. A koji ste to problem vi rešavali? Imali smo kao studiju slučaja da napravimo sajt koji je zapravo online prodavnica i samim tim da bude brže i što efektnije, sve uglavnom. A da li ste ostvarili neki uspeh na ovom takmičenju? Da, mi smo uzeli prvo mesto zajedno sa ekipom studenata. No, svaka čast. I dobili praksu. A recite mi šta ste radili na tom drugom projektu za Metropolitan? Imali smo projekat koji omogućava svakom strancu koji dođe ovde da se veoma lako snađe. Znači o tome se radi. Sve što mu je potrebno da ovde se snađe kao i za studije, i za smeštaj, i za zabavu, i za sve ostalo što mu je potrebno. Ja sam čula da u vašoj školi se organizuju turniri i onda pobednici imaju neke beneficije, odnosno neke nagrade. Da li možete da mi kažete nešto više o tome? Pa tu od nagrada dobija se uglavnom ili neki kurs, neki tablet ili ima, ali najbitnije jeste znanje koje steknemo, iskustvo tokom tih takmičenja, pošto to je ipak neko da kažem malo većeg tipa. Takmiče cijela škola i veoma je zanimljivo to sveće. Želeo bih samo da dodam da naša škola je jedna od retkih koji se trudi da omogući učenicima znanje i kurseve. Recimo nagrade za pobednike na tom turniru je kurs gde u trajanju od mesec dana skoro, gde učenik može dosta da se unapredi i sve ostalo. U ostalim školama ne znam da za tako nešto postoji.